Dobar dan, poštovani gledaoci, nalazimo se ispred stadiona Marakana gde će za nešto manje od pola sata početi večiti derbi između Zagrebačkog Dinama i Beogradske Crvene zvezde. Istina Tardelije! Dojela mi je kurac, kujiš! Pa nismo se ispred sebe došli kuć, kujiš! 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 Naravno, svakog derbija puno očekujemo kao i od ovoga. Dobru utakmicu, tri boda i naravno nekome da polovimo piču. E, glavi. Žuti, kaj, si spreman? Spreman. Dečki, akcija. Jel ti mogu ja kak pomoć? Da, možete mi dati izjavu za Beogradsku televiziju. A... Da, možete vi meni da date, recimo, pičke. Hoćeš da pevaš ili da te karam? Sad možete da širite bratstvo jedinstvo. Evo. I pusti neka ti dokažu u sve ne i te. Jeli, kako ga karati, njega ili on tebe, a? Imao sam šanse. Fokat jes. Maš dečka? Izvolite. Šta studirate? Filozofiju. A divno, kuješ, divno. Ruki u vis, mamicu vam jebem! Stavi pravu stvar. Stavi pravu stvar. Hey! Ajme! Ako ovak nastaviš, jedan zambušći Dinamo kupil mamu ti jebe. Da znaš da budem, da malo reda uvedem. Da. Ti buš reda uvedem. Je li tak na svakom gostovanju?